Za osam dana na telefon na koji građani SMS porukama mogu da prijave korupciju stiglo je 180 poruka, što ukazuje da je percepcija korupcije u zdravstvu kod građana velika, rekla je jutro s ministarka zdravlja Slavica Đukić Dejanović. Ona je naglasila da je korupcija i upućivanje pacijenata iz državnih u privatne klinike i laboratorije. Ljudi se žale na razne stvari, Upućivanje iz državnih u privatne klinike jeste korupcija. Ne može neko koristiti poziciju u državnom zdravstvu da pošalje pacijenta u privatnu zdravstvenu ustanovu, navela je ministarka zdravlja gostujući na RTS-u. Ona je podsjetila građane da korupciju mogu prijaviti slanjem SMS-a na broj telefona 061 24 444 24.